Rusija ima čime da odgovori onima koji joj prete, rekao je danas ruski predsjednik Vladimir Putin tokom govora na svečanosti posvećenoj 80. godišnjici Staljingradske bitke. Putin je istakao da nacizam u modernom obliku predstavlja opasnost za zemlju. Sada, nažalost, vidimo da ideologija nacizma već u svom modernom obliku, u svojoj modernoj manifestaciji, ponovo stvara direktne pretnje bezbednosti naše zemlje. Ponovo smo prinuđeni da odbijemo agresiju kolektivnog zapada, rekao je Putin. On je dodao da Moskva ne želi da šalje svoje tenkove na granice zapadnih zemalja, ali da ima čime da odgovori i da se taj odgovor ne bi završio na borbenim oklopnim vozilima. Trebalo bi da shvate ovo, poručio je Putin. Prethodno Putin je obišao memorijalni kompleks na Mamajevom kurganu u Volgogradu i položio venac u dvorani Vojne slave, a zatim je minutom ćutanja odao počast sovjetskim vojnicima poginulim tokom Staljingradske bitke.